I šta je sad? U crkvu ne idete, Bogu se ne molite i onda sam ja đavo kriv. Što bi ja bio kriv kad sam tama, ja radim samo svoje. Nego vi ljudi ne radite vaše, dobili ste izbor između Boga, svetla i đavola tame. I onda ja đavo kriv. Što ja stalno da sam kriv, a vi ljudi nikad ništa niste. Stalno neki đavo vam kriv. Evo kako vam je kriv. 7 nivoa svesti u čoveku, od 4. gore nebo, od 4. na dole, tama, sama dolja tame, dno, duboka država u čoveku. Đavo, 3 šestice. Ne idete u crkvu, Bogu se ne molite, nemate svetla, nemate princip neba u sebi, svetla nemate, i onda je ispadne kriv. Stalno vam je neki đavo kriv, a vi kao niste. Lepe reče jednom jedan čovjek, još krajem prošlog veka. Zašto je to tako? Jer đavo ima jaču ponudu i vlada svetom, to jest ja vladam svetom. Bog je svedržitelj, on upravlja, a đavo vlada svetom. A taj đavo, to sam ja. Vidite kako sam mastan, jer sam komad prasetine. Umni demon ili svinja, kako to nazivaju. Ružno. Zašto se čovjeku kaže svinja jedna? Zato što su mu prljave misli, prljav mu je duh, ili kako se to kaže psiha, mada je to greška, to je grčka reč koja znači duša. I oni koji se bave psihologijom, zapravo se bave dušologijom. Prvo treba naučiti šta je duša, a šta je duh. Jer čovjek je duša, duh i telo. Duh neba, duh zemlje, duša u sredini, 15 cm postavljena vertikalno. Anatomija duhovna čovečija. Moje je da isteram Boga, da odagnam iz vas ljudi, nudeći vam sve i svašta. Najslabiji ste na pornografiji, na laži, na obmani, ucenama, manipulacijama, poltronstvu, šalatanstvu i tako dalje, i tako dalje. Da sad ne rasipam ovde bisere moje prevarnosti i laži kojim vas lažem, a vi se tako lako pecate, jer u crkvu ne idete i tamo vas čeka ko zna ko ponekad. I oni su pali. Posle su biblijska vremena, piše u zapisima. Odu samo uzmu mantiju, odu na posao, odrade, vidi se, oseti se. I ako se Bogu moliš, budi hrišćanin i budi to što treba da budeš. Sama reč Hrist, grčka reč, to znači Mesija, kažu da je u 4. veku, ali briga mene, moje je da vas lovim u zamku, u klopku, i da budete zarobljeni i da ja vama manipulišem i vladam. I šahovsko polje ima 64, šahovska tabla, vidite kako i sam okrećem sve, inače sve vam živom okrećem. Ili ja đavo imam noge okrenute naopako. I sam kontraprincip od svetla i sve radim naopako. I sve vam ide naopako sa mnom. Jer birate loše, birate zlo. Birate lako ćete. Birate zabavu. Ovo je vek industrija zabave. Što se kaže, lako mu đavo našao posao. Pa našao sam svima vama da gledate reality i da vas zjebamo mali mozak. Ne sviđa se moj rečnik. Pa vi govorite danas njime. Sramote me više koliko ste psovki izgovorili, koliko Boga psujete, koliko ste zli i to sve zahvaljujući meni. Umnom demonu. Kako kažu, umna svinja. Zašto? Zbog prljavštine duha. Vi ste moje igračke, moji pijuni i ja vladam vama. Nije to zlatna milijarda. To je milijarda ljudi
koje hoću da učinim robovima, jer više mi toga ne treba da bi se zabavljao na ovoj planeti. Jer ja sam u vama, onaj najdonji prostor. Nemam reči sad. Prostor, kosmos, kosmos što kažu Grci. Duhovni prostor u vama čim je ispunjen? Da izvinete raznoraznim sranjima koje vi konzumirate. I Coca-Cola, i Fanta, i sve to gazirano, zaslađeno, sve to ništa ne valja. Imali ste biljke, čajeve. Jel kaže narod vaš, na svaku boljku trava jedna, da je Bog dao. To vam je dao Bog, ja vam dajem gluposti. Imate mobilne, ne družite se, ne razmenjujete dobre energije, ispražnjeni ste. O mobilima brinete više nego o bližnjima, više nekad i o sebi. A o sebi brinete najviše, jer ste postali narcisi, egocentrični. I sve sam ja to vama uvalio, da ne kažem uterao vam i to jako. A vi to ne vidite, niti vas interesuje. I ko je onda budala i glup? Ne, nisam ja. Ja se to samo igram s vama i zajebavam. Na onoj šahskoj tabli crne figure su moje. Bele su Božije. Nije slučajno šah, ani kineska knjiga promena Yi Jing. Jer vi, takozvani pravoslavni, što se samo krstite, bavite se svim i svačim. Najmanje u crkvu idete, Bogu se molite da primate svetlo, da primate živu silu Duha Svetog na vama, jer ja sad moram da vas krstim, da vam objašnjam o čemu se radi. Ja sam đavo koji je najviše oterao ljudi u crkvu, ne iz crkve. Više će loš sveštenik da otera ljudi, loš pastir, koji postaje moja crna figura, ili šarena. Pa kažu, ima šarenluka tu, čak i po manastirima ima šarenluka. Svuda sam se uglavio, uterao sam sebe. Najviše sam ljudi oterao. To jest, oterao u crkvu. Već sam objasnio zašto. Pravim nesreće, nevolje, i onda idete Bogu da se molite. Možda kažete hvala, jer ne bi našli put ka spasenju. Eto vidite, ja nekad služim i nečem dobrom. Niste navikli na ovakav sadržaj misaoni? Niste. A kakvi su vaši sadržaji? Čine vam pune glavu, to jest punim glavu, da ne mislite. Se nase i podase raznorazna jeftina zadovoljstva, ko na vašaru, šaćeleme za vas, pare za nas. Mi na vlast pa držimo onu kutlaču kazanu da vam podelimo malo, ali nema više, sve smo uzeli. Samo možda olžijete onako ko malo dete šerpu, kad se prave kolači, jer sve smo vam uzeli. I duše ćemo da vam zarobimo, jer vi uopšte o tome ne brinete. Ne znate ni šta je pojam duše, a i ti takozvani vaši stručnjaci, psiholozi, zapravo dušolozi, čitali nešto iz knjiga pa naučili. Sve znanje što je pokriveno u knjigama je došlo iz iskustva, realnog, životnog. Jebem li ga više što kažete vi Srbi? Lako je meni sa vama, jer vi ste moji, pođavoljeni odavno, imate svetačku liniju i novi ste Izraelju. I ne čudi me onaj Hristos, kad se bude pojavio drugi put, da će biti Srbin. Ne bi mi iznenadilo. Ali bi mi iznenadilo da vi poverujete u njega i njega biste razapeli ponovo, pa nije lud da vam se javi. Preću ja da ga zaštitim, da bi znao ko sam i šta sam, da sam tama, nego što ćete vi krenuti za njim. Nema vama spasenja bez molitve, posta, pričesti, sjedinjenja sa Duhom Božijim u čoveku, s blagodaću Duha, sa vraćanjem neba u vama. Sramota je da ja, đavo, mora da vam to kažem. Nije li vas više sramota? Eto i sam sebi smetam da izgovorim. Preću ja da se pokajem i u crkvu da idem, da se vratim ko čovek,
Jesam pali anđeo. A vi reality menovi, isprani mozgovi, usi u svoje kljuse, upamet se. Ono malo iskre Božije hrišćanske što nalazite u sebi, u pojedinim momentima duša kad se javi, povedite se za tim osjećanjem, jer neće vas izneveriti. Izdali su vas mnogi, prevarili, dali razne reči koje nisu ispunjavali, ja ih kažnjavam, i to žestoko, a nisu svesni. I ne do Bog da mi se neko zameri, jer deo sam suda, zakona duha koji svime vlada. Nije sve Bog stvorio, to je laž, izmišljotina moja. Zajedno smo stvarali. On jagnje, ja kozu. On pčelu, ja zolju. Prevario sam vas, u početku u početku beše sranje i haos, dok se Bog nije samo rodio od mene, ja sam mu praotac. Uvodu Boga. Kad su nastali viši nivoji svesti, rodilo se svetlo, postao sam ljubomoran. Kakav pali anđeo, samo sam zaostao, retardiran, u tami. I sad ste vi isto retardirani, zaostali, jer nećete za Bogom, za svetlom. Hristos je grčka reč, što znači Mesija. Nećete ni izvor svetla, nego sve vam je draže moje. Jebem li ga Srbi, jebem li ga više. Upamet se, prepun je pakao, nema mesta, upamet se. Nije nabacano, slušajte više puta, sadržaj, apsolutno je smislen. Nastavak u sljedećem broju Alan Forda,